I prije svega ljudi, evo da vas obavijestim nešto, sad je evo nekih 1 sat, ne, evo 15 do 2. Čekajte da malo ovu svetlo povećam, a sada to bolje vidime. Ovako, 15 do 2, znači ja postavljam jedan video, ajde sad treba svetlo smanjiti, jebi ga. Uglavnom postavlja se video na drugi jedan kanal, a taj kanal imate u opisu ovog videa. I zamolio bih vas sve da uđete na taj kanal, pogledate ga, ostavite subscribe, ostavite like i da nas pratite na tom drugom kanalu jer vidjet ćete, izbacivat ćemo tamo zanimljive strane, razne eksperimente u ono. Jer ljudi, mi obećavamo da će biti onaj kanal jako dobar i bit ćemo i tamo aktivni. Želimo nešto da pokušamo i sa tim kanalom, jebimo. Mnogi svi pokušavaju, sa raznim kanalima pokušat ćemo i mi. I uživajte u ovom videu i volimo vas sve i ćao. Surprise, motherfucker! I pozdrav ljudi, šta ima što se radi? Dobro, došli u novi video na našem YouTube kanalu. Već ste jednom gledali Best Friend Challenge na našem kanalu, tad smo se rokali šlagom. Ali sada povećavamo naš Best Friend Challenge, znači ovo je Fast Best Friend Challenge, s tim da radimo sa snijegom. Ako se ne odgovori u sekundi se dobija se kanta snijega na glavu. Liza, izvolite sjesti na sanke, ja idem prema kitane. Bože, ja ti skinem. Da vidite da su sanke, da malo smo, imamo jedne lijepe sanke. U kuću, brate. Čekaj. Nemoj nigdje na pol. Evo ovako, ja se ne vidim, ali nema veze, nije to ni bitno sad ovdje. Ide ovako ljudi. Dobijaš po 5 pitanja. A na svako pitanje istresujem ti pomalo. Nemoj pomalo, ba rukneš na glavu odmah tu. A slušaj, ja sam bolestan. Čekaj. Evo ovako. Ime moje babi. Baba! Čekaj, ne stavim opak na put. Brže, brže! Sjedaj. Sipaj, ne znam! Ime moje druge babi. Ne znam! Ajmo treće pitanje. Znam ti pa pučao. Čekaj, treće pitanje. Ajde, sipaj. Ime moje pokojne prababe. Ma jebote, ja! Aj ljudi, jo, nisam nijedno, kakav je to prijatelj? Daj, ne, znaj, brati, nešli, nogi. Umire. Kakav je to prijatelj, ne znam ime moje babe i moje pokojne prababe. Ne, brate, tresme, gotovo sam, vidi. Upa, vuča da mi tako je. Sad će Ivo mene polivat, to jest postavlja pitanje, ja ako odgovorim tačno, neću dobiti. Da? Neću dobiti. Zima, jako je zima, idemo, čekajte. Ljudi, ja povećavam ekstremnost. Ja sam u kratkoj majici. Još. A bolesno smo, bojica brže to sipaj, zima je jako. Ali mada ja znam bolje odgovore, gdje brže to sipaj. Sad sve imaš ovo snigati sebe odmah to znam. Ja znam odgovore na nizna pitanja, tako da ako to odgovori... Kako znaš odgovore? Znam, ako to odgovori nemoj da sam nabio. Osam pitanje. Nemoj me udarit, molim te. Kako se zove? Ali moj mama. Mama! Vidiš! Brate! Vidiš kako je? Ja sam go! Još gori me! Znači go! Haj sjed! Vidiš se? Samo kreni taj LTD. Čekaj, stan znača. Ajde. Sad ovo neće biti dobro, sljedeće će. Nemoj sad dobro. Znam odgovor. Kako se zove moje babi baba? Baba!
Dosta umrijeć, brate. Dosta umrijeć, majke mi, za gas. Gas.